Poštovani gledoci, dobar dan. Pratite vesti za utorak 23. oktobar. U četvrtak 25. oktobra u Pirotu će biti održan jesenji sajam zapošljavanja koji organizuje Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Pirot. Sajam počinje u 12 sati, a biće održan u restoranu Gazela. Dragan Jenačković, vršilac dužnosti direktora Pirotske filijale, istakao je da su rezultati filijale Pirot izuzetno dobri u svim segmentima rada, počev od savjetovanja do realizacije programa i mera zapošljavanja. Većina finansijskih mera, poput zapošljavanja, samozapošljavanja, javnih radova, uglavnom su realizovani ili su u završnoj fazi realizacije. Govoreći o broju nezaposlenih u Pirotskom okrugu, Jenačković je rekao da je na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje ukupno 9.500 lica. U Beloj Palanci trenutno je 1.500 nezaposlenih lica, istakao je on. Danas je počela isplata redovne novčane naknade nezaposlenim licima za septembar 2018. godine, dok će sutra početi isplata privremene novčane naknade nezaposlenim licima takođe za septembar 2018. godine, ali licima koje žive na i van teritorije Kosova i Metohije. Oktobar se kao međunarodni mesec borbe protiv raka dojke obeležava širom sveta, kako bi se skrenula pažnja na visoku rasprostranjenost ovog oboljenja i da bi se podigla svest, pre svega opšte javnosti, o značaju prevencije i ranog otkrivanja. Tako se pruža mogućnost za pravovremeno započinjanje lečenja i povećavaju se šanse za trajno izlečenje, naročito kada se uzme u obzir značaj napreda koji je u pogledu tretmana ove bolesti ostvaren u proteklih par decenija. Tim povodom posjetili smo doktorku Ljiljanu Ristić, radiologa Doma zdravlja Bela Palanka. Rak dojke predstavlja vodeći uzrok obolevanja i umiranja od malignih bolesti u ženskoj populaciji širom sveta, a statistika vezana za ovu bolest je poražavajuća, kaže doktorka Ristić. Jeste, oktobar je mesec borbe protiv raka dojke, naš ružičasti oktobar, kada uvek, ne samo u oktobru, naravno, tokom cele godine trebamo da mislimo na ovu bolest. Sama statistika je poražavajuća, iz godine u godinu je sve gora i gora. Znači, godišnje u svetu, morat ću malo da ti ispravim, preko 1.700.000 žena oboli. U našoj zemlji 4.300 žena godišnje oboli, od kojih 1.600 nažalost umre od ove bolesti. Što bi se reklo da dnevno dijagnozu raka dojke dobije 13 žena, a dnevno 4 žena umre od ove bolesti. Složit ćete se sa mnom da je statistika poražavajuća i ono što doprinosi ovoj poražavajućoj statistici jeste činjenica da se starosna granica koja je nekada bila od 50. godine sada sve više i više pomera ka mlađem životnom dobu i naši statističari smatraju da je svaka osma mlada žena u osma u povećenom riziku od oboljevanja od ove bolesti. Screening podrazumeva pregled na izgled zdravih žena bez prisutnih simptoma i znakova bolesti, kojim se mogu otkriti rane promjene u tkivu dojke, kada je efikasno lečenje moguće. I doktorka Ljiljana Ristić ističe da je rak dojke potpuno izlečiva bolest, samo ukoliko se otkrije na vreme. Svi radimo na prevenciji i ranoj detekciji ove bolesti, jer da kažemo da je upravo rana detekcija i otkrivanje ove bolesti u početnom stadijumu ili u nekoj od takozvanih prekanceroza u više od 95% slučajeva izleči. Znači, da još jednom napomenem, statistika jeste poražavajuća. Naša zemlja se ne razlikuje mnogo od statistike u svetu, ali ono po čemu smo mi prepoznatljivi jesmo da smo druga zemlja u svetu po najvećem broju oboljevanja žena i ono što je poražavajuće jeste da se kod nas rak otkriva u kasnijim stadijumima bolesti. Baš zbog toga što žene se ne odazivaju ili ne dolaze na preglede ili kada se jave to je već bolest odmakla, odnosno nalazimo je u drugom ili trećem stadijumu bolesti. Ali još jednom da kažemo da je rak izlečiv i da je u preko 95% slučajeva kada se otkrije na vreme potpuno izlečiva bolest.
Samo pregled dojke koji bi svaka žena posle 25. godine trebalo da obavlja jednom mesečno traje svega 15 minuta, a može da sačuva život. Redovnom kontrolom grudi rizik od opakog malignog tumora svodi se na najmanju meru. Pored samo pregleda, dr. Karistić kaže da je potrebno obavljati screening preglede i dodaje da će najverovatnije početkom sledeće godine mamograf biti ponovo dostupan Belopalančankama. Da redovno opipavamo svoje dojke, da upoznamo svoje telo, da redovno radimo ove preglede, samo preglede dojke, ultrazvučne preglede, da redovno žene idu na skrininge. Ja se nadam da ćemo mi u Beloj Palanci imati skrining za dojku, da će čuveni autobus doći. Ja sam nešto u pregovorima bila sa direktorom kliničkog, odnosno, pardon, Centra za radiologiju kliničkog centra Niš, zamenikom direktora, doktorom Milanom Simićem, koji je obećao da će možda na jesen ili početkom naredne godine, s obzirom da je sad čuveno kamionče u zapadnoj Srbiji, radit ćemo na tome da dođe, jer kao što znate, kod nas je autobus bio tri puta. Ovaj bio je 2012. 2014. i 2016. tako je, ovaj u januaru, tako da je već prošlo dve godine. Iako je oktobar mesec posvećen borbi protiv raka dojke, podsjećamo vas da o svom zdravlju brinite svakog dana, jer od njega ne postoji ništa preče ni važnije. Mislite o sebi, mislite na sebe, shvatite da je prevencija pola put do dobrog zdravlja, prevencija je nekada lek. Znači, pregledajte svoje dojke, upoznajte svoje telo, kad god imate neku nedoumicu, slobodno se javite vašem izabranom ginekologu koji će, ukoliko smatra i treba, uputiti kod mene, ili naravno imamo i doktora Veska, na pregled, da pregledamo i da otkrijemo vašu nedoumicu. Ne čekajte, ne razmišljajte o tome, aha, neću da idem, šta ako je nešto opasno? Najčešće žene tako idu. A doktorka, gde me sad šaljete na mamografiju, šta ako mi otkriju nešto? Znači, i dalje se to čuje, i dalje, i dalje, i dalje, ali nadam se sve manje. Znači, shvatite da je rak dojke, kao i svaki drugi rak, 100% izlečiv, da ne kažemo 100%, ali preko 95% izlečiv ukoliko se otkrije u početnoj fazi bolesti. A toga ima i mislite o tome da je prevencija pola puta dobrog zdravlja. Poljoprivredna inspekcija pojačala je mere nadzora zbog učestalih pojava spaljivanja ostataka posle žetve useva na poljoprivrednom zemljištu, saopštilo je Ministarstvo poljoprivrede. Angažovani su svi poljoprivredni inspektori zaduženi za ovu oblast na celoj teritoriji Srbije, a sektor poljoprivredne inspekcije upozorava i apeluje da građani ne spaljuju ostatke posle žetve useva. Pojačane kontrole se sprovode i nastavit će se u saradnji sa drugim organima, što podrazumeva nadzor i van radnog vremena i neradnim danima, ističe se u saopštenju. Za parcele na kojima je utvrđeno spaljivanje, proveravaju se podaci o vlasništvu radi podnošenja zahteva za pokretanje prekršajnog postupka. Letnje računanje vremena završit će se u nedelju 28. oktobra u 3 sata ujutru pomeranjem časovnika za 1 sat unazad, saopštila je Direkcija za mere i dragocene metale. To znači da časovnike sa 3 treba vratiti na 2 sata. Inače, ovo bi moglo biti jedno od poslednjih pomeranja časovnika, jer je Evropska komisija 12. septembra predložila da se takvo polugodišnje pomeranje sata ukine i taj predlog treba da izglasaju Evropski parlament i Savet Evrope. To će važiti i za Srbiju, ukoliko Narodna skupština usvoji zakon o računanju vremena koji je krajem avgusta predložila vlada. U ponedeljak 29. oktobra u Galeriji ustanove kulture Remezijana biće otvorena izložba slika belopalanačkog umetnika Dragoljuba Ilića Dragičke. Izložba počinje u 19 sati. Za kraj ovih vesti vremenska prognoza, sutra pretežno oblačno i hladnije vreme se očekuje, vetrovito, duvaće jak do umeren severni i severozapadni vetar, minimalna temperatura iznosit će 8, najviša dnevna 17 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji, prijatan ostatak dana.